Uđite! Dobar dan, gospodine Delmas. Moje ime je Franz Hopper. A vi ste taj koji je aplicirao za mjesto profesora fizike? Jo, pa ne može tako, druže direktore. Fizika je moj fazon, matori. Pogrešna decenija, Jime. I fizika nije isto što i fizičko, majmune glupi. A, to je onda cool. Mir, brate. Idem ja da gradim svoju disko karijeru. Ne plaćamo ga ništa. Razumljivo. Da se vratimo na razgovor. Zašto mislite da vi treba da dobijete ovaj posao? Zato što sam se jedini prijavio. Boga mi nije loš. Nije loš uopšte. Ali zašto mislite da ste vi pogodni za mjesto profesora fizike? Nosim laboratorijski mantil. Impresivno. Primljeni ste. Hvala. I tako, deco, sam postao profesor u Kadeku. Pa gde si ti bio, Einsteine? Svuda smo te tražili. Svuda ste me tražili. Onda ako već nisam u svojoj sobi, zar ne misliš da je ovo drugo najlogičnije mjesto gdje bi mogao da budem? Rekla sam vam. Znači, opet si proveo ceo dan i noć zatvoren u laboratoriji bez jednog izvora svetlosti. Možda bi trebalo da počneš da piješ vitamin D. A šta misliš, kako sam još uvijek živ? Kad si se već dobrovoljno ubijao, jesi našao nešto bitno u Hopperovom dnevniku? Mnogo toga zapravo. Kao prvo, Franz Hopper nije njegovo pravo ime, nego Valdo Šefer. Šefer. Tako je. Uzeo je prezime od žene i srednje ime od sebe. Sebe? I njegovu ženu, Elitinu majku, su kidnapovali ljudi iz prošle firme. Firme? Prekini. I ta zla firma se zove Zeleni Feniks. Feniks? Ulričem. Je to sve? Ni blizu. Ispade da je naša profesorka Hertz također radila u Zelenom Feniksu. I njeno pravo ime je Major Steinbeck. Molim. Stvarno? I svi naši roditelji su bili također deo Hopperovog tima, sve dok ih onaj šupak Ulrikov otac nije izdao i prodao ih Hannibalu Magou. Ok, mi sad već izmišljaš? Baš se zadesilo da mi, deca tih ljudi, nađemo superkompjuter. Moj otac ne ume kašikom da rukuje kamoli kompjuterima. A posle kažeš da je moja ideja za fanfictionet. Da, upravo ste. Ko je mislio da je to dobra ideja? Možemo mi da poslušamo dnevnik? To zvuči nelogičnije. 6. jun 1994. Dan 138. Napravio sam prvu verziju eksperimentalno-apatičnog smaračkog algoritma. Zdravo, oče. Vraćaš se Igzana. Preferiram da se zovem Ksena. A, Pepa Ksena, a to je preslatko. Idemo malo dalje. 6. jun 1994. Dan 205. Jean-Pierreova žena mi je već duže vreme zapala za oko. Danas sam odlučio da prekinem rutinu. I u trpezariji smo se skinuli goli vode ljubavne. Preskočim. Nažalost, sve je otišlo u supu koja su jadna deca pojela. 6. jun 1994. Dan 635. Stavio sam Jean-Pierre u mahunarke u kafu. Sad će da mi plati za one laksativi predroditeljski. Čele, počinjem da se smaram ovdje. Tišina Igzana, vrati se na posao. Jel to Ksena ima piercing? Kako to funkcioniše? Ne funkcioniše. Mogu ja da pitam, kako uvijek isti datum, a drugačiji dani? Malkice se navuko na povratak u prošlost. Malkice. Hoćeš da kažeš da je živio isti dan preko 600 puta? Preko 2000 puta. Pa kako je ostao normalan? Samo gledaj. Dan 1528. Tako sam blizu da uništim Katarinu i osvetim svoju ženu. Oče, možda treba da prestanete sa povratkom prošlost? Utiče na vaše zdravlje. Iksana, nisam te stvorio da me remetiš svojim prohtevima i ličnim savjetima. Ti si obična alatka čija inteligencija ne može da se poredi ni sa daškom ljudske inteligencije. Jel ti to jasno? Želeo bi da izjavim ovo za buduće pokoljenja. Hopper je načisto poludeo, a njegove kolege su mu našli adresu iz razloga koji su mi ispod časti, napominjem. Moja pretpostavka je da će Hopper pokušati da pobegne svojom ćerkom u Lioko, gde ću i ja moći iz memorije da mu kradem ključeve Lioka i da više nikad ne zavisim od neke arogantne budale koje mi sve pametnije od svih. Nakon toga sam saznao da i Elita ima ključ, ali sam umjesto njega slučajno uzeo njen delić ljudske DNK. Znači nikad nije ni postojao virus. Varao si na sve ovo vreme. Ja nikad nisam rekao da on uopšte ima virus. To se samo ti zajebo. E pa sad sam prosvetljen. I spreman da uradim sve da nađem taj elitni delić. Nalazi se u sektoru 5. Srećno. Laganica. Idemo sutra da ga nađemo. Biće to naša završna misija. Jesi siguran? Umereno. Ko zna, kad nađemo elitin delić, možda ćemo moći i Hoppera da vratimo. Šta kažeš, Einsteine? Zar ne bi volao lično da razgovaraš sa Hopperom? Onako, da je pola. Znaš, Jeremy, ja sam do sad imao razne ljubavne probleme, ali večnu mi utehu pruža da barem nikad nisam dao ocu svoje simpatije da gleda porniće rođene ćerke. Svi kolektivno! Pažnja, đubreti mala! Pošto znam da svi vi imate očajno pamćenje, dozvolite da vas podsjetim da... Ko sam ja ono beše?
A, Jim, tako je. Za vreme školske igranke ne želim da vidim nikakvo divljačko ponašanje. Znači nema pipanja, nema ljubljenja, nema odlaska u WC duža od minuti. Nemam nikoga da povedem na igranku. Srećom imam načine da pridobijem ženska srca. Mala, dođi vamo da ti nešto pokažem. Nemoj opet da tražim zabranu prelaska. A izvini, zaboravio sam koja si. A ti, Yumi, jel imaš nekoga? Pa, kad smo kod toga, Ulriče, ja... Yumi. Prekid da bljuješ vatru, Ulriče. Nekulturno je. Vilijame, tako je uvijek ovidim svedocima. Izbacili su me, ali ne marim puno sada kada je Yumi pored mene. Dođi da ti pita nešto. Dobro, shvatio sam. Ulriče, to apsolutno ne mora ništa da zna. Ne, sve je gotovo. To što je William povukao automatski znači da će da ide sa njim. Sad ću ja napozovem na igranku prvog ženskog stvora na kojeg naiđem. Jel ti ona mušica u travi deluje kao da je žensko, ne? Šta kažeš da ideš na igranku sa najslađom devojkom u školi? Ne može, Sisi, Alita ide sa Jeremijem. Nisam nju mislila. Pa ne ide ni sa Yumi, posvađali su se. Evo ti još jedan nagoveštaj. Ta devojka je bila s nama na času jutros. I dalje je glas Marijana Ranđelović. Bože, Sisi, gospođa Herc ima 60 godina. Mislila sam na sebi mentolu. Okej, Sisi, ići ću sa tobom. Što? Stvarno? Stvarno? Nisam očekivala da ću dotle dogurati. Evo super, vidimo se uskoro. Ti za mene više nisi muško. Pa, osjećanja su obostrana. A, ko to nama govori grčki? Vilijame, lepo ti kažem da ne želim da idem sa tobom. U redu, Yumi. Poštujem što si me iskreno odjebala. Bez obzira koliko povećava moj nagon da se ubijem. O, molim te, Vilijame, ne tupi. Kakav bi to teči iscrtani prikazao sam ubijstvo deteta. Nema jagoda, nema jabuka, nema šabudana. Šta je ovo bomba? Sasvim suprotno, tako tražiš da se stvari nas nesu lice. Dođemo u sobu da ih malo isprobamo. Nema Kristofera Golubovića, nema Ti Radijana. muška žena od kućeta. Šta tebe briga? Ti ideš sa Williamom na igranku. Odbila sam ga jer sam želela da idem sa tobom. O, pa šta je trebalo da radim? Šta je trebalo možda da čekam da ti završiš konverzaciju sa Williamom i onda ja odem do tebe i ti mi kažeš kako si ga odbila i onda ja tebe pitam da ti ideš sa mnom na igranku i onda ti odmah pristane, ja sam na tad i poznanem. Jesi, uživaj sa Sisi, Ulriče. Nema mikrofona, nema slušalica, nema zvučnika, nema Urlik ispo ovan, u romanci pojeo govan. Slobodno nastavi. Urlika će strefi srčka ispo pred Yumi pi... Nastavi ako smeš. Urlik je zasrao stvar, očigledno mu mozgu. Nosmice i nema offingera. To je sve, uživajte, ajde. Elita, da li znaš zašto su mi se svi serveri za PUBG ugasili? Elita! Elita, probudi se! Elita, ja sam također pogledao Odiseju u bioskopu, ali to nije nikakav razlog da... Pusti me da umrem, Jeremy. Zašto, Elita? Hopper mi je potpuno propastio život. Zbog njega sam niko i ništa. Znači, ako sam dobro shvatio, ti mrziš čoveka. Crko da Bogdan. Da, i to super. Dakle, ako bi on bio teoretski protiv naše veze, tebe bi polao kurac, ili tako? Apsolutno. Savršeno. Ali ne brini, Elita. Naćemo tvoj delić u sektoru 5 i onda ćeš imati novi život. Samo ti i ja. I Ulrik, odi Yumi. Što možeš da kvariš moj romantizam? Pretpostavljam da si zaboravio moj poklon. Kako mogu da zaboravim nešto što mi nikad nije ni bilo u glavi? Svejedno, upalit ću na malo muzikice. Što ti uzimaš, ženo? Pa Ulriče, šta kažeš da malo uživamo u samoći? Što da ne, tako će barem jedan od nas biti srećan u životu. Jel hoćeš da razgovaraš o tome? Izvini, Sisi, ponekad mi se čini da šta god radi uvek zasredem stvar. Depresija je veća kučka čak i od tebe. Čisto sumnjam. Trebalo bi da razgovaraš sa njom. Sisi, to nije... Molim? Sa Yumi? Pa jok, nego sa njenom majkom, baš je milfipo. Sarkazam na stranu, ti mi predlažeš da razgovaram sa Yumi? Ulriče, nas dvoje se poznajemo još od vrtića. Pa iako je naša veza dosta oslabila od tada, ne želim da se ona prekine. Tako da ako ne mogu da te imam romantično, seksualno, bračno i grobno deljivo, želim da te imam barem kao prijatelja. Wow, Sisi, ja nisam znao da... Samo idi kod Yumi. Inače, Sisi, možda bismo mogli kasnije da izađemo napolje proštavo, kod drugari, znaš? To zvuči super, a sada bolje požuri dok se onaj čorevi ne pozove u fabriku. Ups, kakvi su to pojmovi ti, fabrika ili oko, čemu pričaš? Nikad nisam čuo za njih. Nisam pomenula Lijoko. E pa sve i da jesi, ne bi čuo za njega. Sjećam se svega, Ulriče. Ksana me skenirao. Aha, Bilo bi mudro da to nikad ne pominješ Jeremiju. A što da ne, Ulriče? Neće vada da me ubije. To ti je najbolji mogući scenario.
Ej, budući zete. Ej, budući šurače, jel ti sestra kod kuće? Ako si došao da mi iskaraš sestru, može to neki drugi dan. Moram sada da igram Valorant i ne želim da me ometaju zvukovi jebačine. Ok, kao prvo, Hiroki, psovanje radi psovanja nije cool. Biće te sramota kad porasteš. A kao drugo, pokaži malo poštovanja prema Yumi. Da je ona moja sestra, ja bi bio Targaryen. Šta god. Seko, došao ti ovaj da ti uradi pregled vagine. Hiroki smeće je dovršao svoju sobu. Zdravo, Yumi. Zdravo, đubre. Kako je bilo sa Sisi? Nije bilo sa Sisi. Slušaj me, Yumi. Ima nešto što je trebalo odavno da ti kažem. Tako da, ako si raspoložena, me slušaš. Ulriče, telefon ti zvoni. Pa šta? Šta mu naš razgovor smeta da zvoni? Pa ne smeta mu nego ako mu se ti nerviš, vratno će mene da pozove. Ajde, pusti me, Jeremy. Pokušavam da vodim romantični razgovor sa Yumi. Baš menjaš rutinu. Dođite u fabriku odmah. Mislim da sam našao Alitin delić koji nedostaje. Dolazimo. Yumi, morat ćemo da odložimo naše ljubavne probleme. A, prava šteta. Eto, ti je ironija života. Ispada da smo mi u najboljim odnosima kad se fokusiramo na Lyoko umjesto na romansu. Da, tako je, Ulriče. Lepotice, da li bi žela da budeš moja pratilja? Što da ne? Super, moje ime je Odela Robija. Eksena, sjećaš se one AI devojke koju sam im ponudio? Žao mi je Oden, nijedna koju sam stvorio ne želi da bude sa tobom. Pa jebi se, bre. Šta me ne kriviš zbog svojih mana? Inače Jeremy te je zvao. Rekao ti da odeš u fabriku. U redu, gospodom. Ale, Atla... Kocka je bačna, bre. Budite spremni na sve kad dođete u sektor 5. I čuvajte lice od čudovišta. I od sebe. Pre par sati pokušala da se ubijem. Pokušala si da se samo predstaveš. Ubiješ. To je apsolutno skandalozno. Ovo je crtani za decu. Pa moj kurac je za decu. Pre nego što počnete da me zebavate, da. Primetio sam koliko je to pogrešno zvučalo. Nisam znao da voliš da igraš Smash Brothers. Stanete sam u sektor 5. Okej, vidimo se, Epštene. A mislim, Einštene. Nego, Odre, zanima me. Zašto je tebi uvek muka kad izađeš iz transportera? Ma nije to zbog transportera, nego zbog ovog sektora. Evo što se cijela ova prostorija okreće, evo što se ovaj pod drma kao da neko srce pulsira ispod njega. On je to samo u tvojoj glavi. Fokusite se emisiju. Eno ga ključ, a eno i ključari. Ubijte sve što niste vi. Double kill. Ojo, triple kill. Ja, single kill. Bravo, Yumi. Šta bismo mi bez tebe? Ulriče, kakav je osjećaj da ti simpatija najgori ili okoratnik? Mislim da to pitanje treba sebi da postaviš. Moja simpatija barem uspela da ubije nešto. Vidjet ćeš ti kad se vratimo sa raspusta. Jeremy, put se otvori umjesto zidova. Zidovi su uzeli slobodan dan. Siđite dole. Drugari, hoćemo da se trkamo. Ajde. Super sprint. Bizno pokvarena. Jeremy, mislim da vidimo ovo tvoje čudo. Bravo, društvo. Ojoj, našli ste Alitin delić. Kuku meni, šta ću sad da radim, Bože, ne. Tvoja patnja mi je prosto najlepši seksualni stimulant. Ti si teško bolestan. Vrlo verovatno, ali se moj život neće prekinuti u narednih 19 minuta. A znaš li zašto? Reci mu, drače. Trebalo je da slušaš Hopera, Ksena. Sve tvoje sposobnosti su ništa drugo nego analiziranje i kopiranje šablona ljudskog ponašanja. Ono što nikad nećeš moći da preslikaš od nas je naša kreativnost i instinkt za improvizaciju i stvaranje novog. Wow, tvoj prelepi govor je probudio neku novu emociju u meni. A šta je to? Zašto snimaš Džima dok spava? Iskoristi svoj ljubljeni instinkt za improvizaciju, da skapiraš. Ajde, vidimo se. A sada li okoratnici, uzmite Alitin delić! Jasno, Jeremy. Idite dalje, mogu ja sam da ih ne pobedim. Ovo nije dobro. Kad me puzavci upucaju, oboje ćemo da raspravljam. Da, zaboravili smo da smo zaostali u razvoju. Čisto da znate, čačkalice koje drže ovu sobu popuštaju. Jesu ove raže pijane? Vidim da vam je potrebna pomoć. Sve okej, Ulriče. Franz Hopper napomaže. Mislim... Ajde, Einsteine, šta se stidiš? Razgovaraj sad sa ocem svoje devojke. Dobar dan, čika Hopere. Sećate me se? Nažalost. Razumljivo. Želim da pričam za one slike elite koje ste gledali. Vidite, iza tih slika postoji potpuno logično objašnjenje kojeg trenutno ne mogu da se setim. Ali sam siguran da ću za 2 nedelje ili godine smisliti nešto. Dečko, slušaj me pažljivo. Dokle god sam ja živ, ti nikada nećeš biti sa mojom elitom. Jel ti jasno? Shvatio sam, čika Hoperu. Ja nikada neću biti sa elitom. Dokle god ste vi živi. Jesi dobro, Jeremy? Izlazi ti nešto belo na ovim... Da, znam. Katarakta je stranje. na naočarima. Ti svoj optičar ode, učuti. To je to, Elita. Uzmi svoj delić.
Ja sam Dašak od kvaliteta, izgleda očem. Molim te, ne radi to. Ona je moja ćerka. Više neće napati zbog toga. Elita je gotova. Gotova kao neka serija koja je gotova. Ja sam mislio da je umrla. Šta se dešava? Ksena ima ključeva Lioka, tako da će moći da pobegne s superkompjuterom i sada se zlo i podlo smeje našoj nesreći. Ne mogu da verujem, nakon toliko godina sam konačno slobodan. Lepote života su mi na dohvat ruke. Nema više ulika ljubinovi sa ljubavnim problemima. Nema više elite koje ne umeju napredne bez koncentracije. Nema više odra bez mara kad će GTA 7. Nema više Jeremija uopšte. I zato sada Lioko ratnici, od mene dobijete poslednje. Crknite u najgorim mukama! Elita. Elita. Hopper, pusti me da budem mrtva na miru. Ako je to tvoja volja, više nećeš čuti od mene. Ali pre toga, želeo bi nešto da ti pokažem. Želeo bi da mi pokažeš Alasku. Zapravo ovo je Švajcarska. Reši ipak onda, gazi film. Sačekaj, Elita. Evo ga gospodin Fak. Zašto ste ga uopšte tako nazvali? Kupili smo ga na medenom mesecu. Ovo je moja majka, je li tako? Tako je, Elita. Zvala se Antija. Bila je više nego što bi ja ikada mogo da zaslužim. Jedina mana joj je bila što me uvek ubeđivala je potrebna koncentracija pre seksa. To nema nikakvog smisla. Neke žene ne možeš da shvatiš. Nestade. Zašto to? Moj zakleti neprijatelj Tajedon ju je kidnapovao i kasnije oženio. Ma samo se šalim, mrtva je. Hvala Bogu. Lep je laubani poster, ali zar to nije kršenje autorskih prava? Pa jeste. Šta misliš kako su me pronašli? Tata, ljudi u crnom su došli. To su predloporili što tebe su bili ogonjeni. A da, ovo se nestalo dok sam još uvek bio lud. A sad si kao normalan. Malo poštovanja prema ocu, moliću. Ne može. Tata, zar taščica može da zaustavi trenirane vladine agente? Daj mi to neko dete. Pusti me na miru, Elita. Gde smo to, tata? To što smo li oprećemo opet ugledali agenta, učili da su prije noći održiti u Hej, mi sad si otišla opet daleko u prošlost. Tata, ajde, molim te, aktiviraj povratak u prošlost, važi. Ne može kula sad rekti da požem. Ni dan danas ne zna šta je to bilo. Dobar dan, oče. Kako ide nemislom? Ej, alo bre, obratite pažnju na mene. Zašto mi prikazuješ sve ovo? Zbog mojih glupih postupaka jedino što ti u životu nije oduzeto je, pa, sam život. I neću dozvoliti da i za to budeš uskraćena. Šta se dešava, Jeremy? Sjećate se kad sam rekao da je Elita gotova kao serija? Pa izgleda da je to alegorično. Elita! Hoće neko da kaže nešto smiješno dok ne dobijem infarkt? Moj tata se žrtvovao za mene, a Ksena je pobegao na internet i sigurno se provodi kao nikad u životu. Jeste li mi ljudi normalni? Okej, izvinite me dok imam infarkt. Pa, ako tvoj otac zaista jeste mrtav, želim da znaš da me je svojim posljednjim rečima zamolio, ne, preklinjao da te štitim i dao svoj blagoslov za našu vezu. Mora da je to neko kroz neku šifrovanu poruku jer ja nisam čuo ništa da... Zaga ti nisi obećao infarkt? Pa, barem Elita više ne zavisi od superkompjutera. Kao ni Ksena, nažalost. Sada niko ne može da ga zaustavi. Grešiš, Yumi. Zna se ko može da zaustavi Ksenu. Batman? Ne, Osvetnici? ne, Ti hiperle? ne, Pinky Perky? ne, Snežni klinci? ne, Retardirani klinci? ne, Mara Menjač i Kića Kvačilo? ne. Zelja Češalj randomizeri? Ja više ne znam ni o kome pričaš. Pa kako onda znaš da ne mogu da ga zaustave? Cut my life into pieces. This is my Govorimo o nama, retardinjom. Nećemo odustati zbog neke male neprijatnosti. Kad smo se mi Francuzi kada predali, ako Ksena napadne, uzvratit ćemo. I naći ćemo način da ga likvidiramo zastalno. I vratit ćemo tvog tatu, Elita. Pa mislim, sad... Hvala vam puno, društvo. Drago mi je da ste sa mnom u borbi protiv ove zveri. Nabijem ga na moju stvar. Ne, Elita. To je naša stvar. Društvo, mislim da nije ni vreme ni mesto da igramo Ringeraja. Za ne bi ode.